I sam poplavljen, do duše od kanalizacionih i podzemnih voda, sportski centar je 15. maja, kada se reka Crnica izlila iz svog korita i poplavila 60% grada Paraćina, postao prihvatni centar. Ljudi čije su kuće potpuno potopljene, žene sa malom decom, svi oni koji nisu imali gde, privremeno su smešteni u halu sportova. Kroz naš sportski centar od tada je prošlo blizu 200 lica koji su posle raspoređivani po objektima vrtića i gerontološkog centra u Jagodini. Mi smo bili skoncentrisani da ljudima pomognemo. Znači, u tom trenutku mi smo imali sreću što do nas nije voda došla i nije nas poplavila sa ulice. Nama se voda izlila iz kanalizacione mreže. Dosta je toga i ublaženo. Znači, mi smo pokušali pre nego što je došla voda do nas da začepimo sve te otvore. Dosta smo u tome uspevali. Do srede, do subote ujutru, dok nam se nije pojavila podzemna voda koju nismo mogli i nismo imali načina da je svu iscrpimo koliko je ona dolazila. Tako da u tom prvom momentu imali smo blizu 130 ljudi koji su prvu i drugu večer došli. Nas je malo ovde zaposlenih, moram reći i zahvaliti se svim mojim ljudima koji rade ovde, odnosno svim nama zaposlenima koji smo u sportskom centru, koji su podneli to izuzetno dobro. Mi prve dve noći uopšte nismo spavali, niko nije izašao odavde i ovim putem želim da im se zahvalim koji su se poneli tako odgovorno, profesionalno, humano, da pomognemo svim tim ljudima šta je od nas bilo očekivano. To je da te ljude prihvatimo, da obezbedimo tu prvu medicinsku pomoć. Bila je odlična saradnja sa prvom pomoći sa domom zdravlja, gde su ljudi dolazili, pregledali decu, sve kompletno, i onda su slali za vrtiće i za gerontodom koje je morao to da ide tamo. Trenutno je u sportskom centru smešteno 35 ljudi, od kojih je njih 17 mlađe od 18 godina. Preko dana gotovo da niko i nije tu. Tu su samo žene sa malom decom, a svi ostali pokušavaju da svoje domove očiste i dezinfikuju kako bi u njih eventualno mogli da se vrate. Hrana nam stiže organizovano iz Centra za socijalni rad. Svakodnevno imamo kontrolu higijeničara koji dolaze kod nas, upućuju nas šta treba da radimo, kako da se ponašamo, nas i naše trenutne stanare, da se tako izrazim. Pored toga mi smo i u neku vrstu magacin, mala sala je pretvoreno magacinski prostor. U istom tom periodu izdajemo tu robu koja je potrebna, voda za škole, hrana za koja je bila kod nas, obuća, odeća, ćebad, dušeci, sve to trenutno kod nas i to se izdaje po nalogu kriznog štaba gde treba to da se vozi i kome to treba da se isporuči. Velika pažnja posvećuje se higijeni prostora u kome se zbrinuta lica nalaze. Čisti se i dezinfikuje nekoliko puta dnevno, a na ulazu u objekat i pojedine prostorije nalaze se sunđeri natopljeni sredstvima za dezinfekciju. Pa ja mislim da nema bezbednijeg mesta što se tiče higijenskih uslova u gradu trenutno sportskog centra. Naravno, ne mogu reći da drugo ništa ne valja, vrtići su izuzetno odradili svoj posao sa decom i sa majkama, trudnicama. Mi smo dobijali izveštaje higijeničara i osoblja koje nas kontroliše da je to sve u redu, da je to dobro, da tako treba da se radi. Mi smo poštovali njihova uputstva i ja se nadam da je to odrađeno kako treba. Dva podruma sportskog centra bila su pod vodom, kao i kuglana. U ove delove hale sportova izlile su se kanalizacione i podzemne vode. Šteta se još uvek ne može proceniti. Nama je potopljen i jedan i drugi podrum, dole se nalaze filter stanice, pumpe, cirkulacione za bazen, cirkulacione pumpe za tečno ulje koje se koristi za grejanje velike sale. To je sve bilo potopljeno. Veštaci su došli danas, nažalost nisu mogli ranije, jer to je velika šteta u gradu. Mi smo danas došli na red, mi očekujemo za neki 10-15 dana da oni to procene, da vide kolika je to konkretna šteta u nekim ciframa. Mi imamo Grundfos pumpe koje rade od samog početka otvaranja bazena, to su velike cirkulacione pumpe. Zahvaljujući ljudima koji njih održavaju, našem osoblju, one su u tom stanju, kakvom su, znači njihova knjigovodstvena vrednost je 1 dinar, ali one nama završavaju posao i rade 40 godina od kad je bazen otvoren, 34 godine. To je takav održavan u tom smislu da oni dalje rade. Znači, ako kažemo knjigovodstvena vrednost, ona je možda 0,1 dinara, ali koji ona nama posao završi, to je vrednost nove pumpe. Tako da, nemoguće govoriti sad o nečemu da je po kvadratu poda tolika šteta, da je kuglana, mi moramo sad
U kuglen nam se ulila ta podzemna voda, ona je bila neki 7, 8 do 10 cm visine, mi smo uspeli da strpimo, da ne potopi veći deo, ali ta podkonstrukcija drvena, ona je povukla vodu i ona se digla nekih 3, 4 cm, zavisno na kom delu, ali kompletna kuglana je koštala 116.000 eura. Znači, ne možemo mi, na sreću, taj deo podkonstrukcije, on je najjeftiniji, to je drvena građa i nju će biti najlakše zameniti. Sva ta elektronika, sva ta automatika je ostala nedirnuta, tako da je ona u zdravom stanju. Veliku zahvalnost za pomoć u obavljanju vanrednih aktivnosti. Sportski centar, kao i čitav Paraćin, dugo je volonterima. Ja želim da se zahvalim volonterima koji su radili kod nas. U prvom redu deci škole fudbala Vuk koji su sjajno postupili. To su deca nekih 7. 8. razred, možda prvi srednje i mlađa koje su toliko požrtvovano pomagali nama i radili, onda deca iz srednjih škola, studentskoj organizaciji, svima koji su kod nas došli da nam pomažu. Zahvaljujem se od sveg srca. Opština Paraćin pozvala je sve one koji imaju kuće i stanove za iznajmljivanje da se jave Centru za socijalni rad. U te kuće i stanove mogli bi da budu smešteni oni čije su kuće potpuno stradale u poplavi. Sve dok se i poslednjem privremenom stanovniku sportskog centra ne obezbedi adekvatan smeštaj, hala sportova biće prihvatni centar.